Opet se završi princesa drugi dio. Može jedna sluga. Koji broj? Ona koza 35. Ok, ja ću. Ja tu imam ništa. Pip. Sluga 35 neka odmah dođe. Evo jesam. Da vidimo šta će mi donijeti za piće ta glupa koza. Vaše veličanstvo, što trebate? Želim sam donesi mi nešto. Što želite, vaša visosti? Iznenadi me. Nakon što je donijela... Izvolite, vaša visosti, šta je to? Coca-Cola. Šta je tebi? Ja to ne smijem piti. Odmah hodi. Šta ćeš ti tu sad stojati? Naravno da neću. Oprostite, vaša visosti, nemoj mi se ugrizavati. Ova tu koza, sad ću ja zvat koza, jer je baš neka koza. Želim onog 10. Želim slugu broj 10. Ok. Pip. Sluga broj 10 neka odmah dođe. Evo jesam. Što želite, vaša visosti? Možeš mi donesti nešto? Naravno, vaša visosti. Nadam se da će se kraljici svidjeti. Koliko mu treba? Možeš još da čili. Ok, vaša visosti. Evo da sam čili kao što ste rekli. Baš nisam, baš me boli nešto. Ajde, čekajte sam malo. Hvala, molim. A zapravo sam bila žena, ali nema veze što si mi donijela ručak. Ok, vaša visosti. A dobro, mogu jesti, ali dobro. Metni to na stol, idiote. Sad ćeš ti to napraviti. Sad će netko od vas dvoje nek mi napravi novi. Zapravo, sluga. Da, daj mi novi sok, prolio mi se. Ok. Izvinite, oprostite, vaša visosti. Nema veze. Da li je gotovo? Nije. Evo sad će biti. Izvolite, vaša visosti. Hvala. Molim. 10 je, ovaj sluga broj 10 je baš drag. Da. Ne trebaš ponavljati za mnom. Metni to na stol, idiote. Evo.
Izvolite vaše visosti. Hvala, idiote. Da vidim. Predobra. Vino, njami. Gotova sam, pa zovi ga natrag, a ja ću se odmoriti. Suga, broj 10 neka odmah dođe. Što želite vaše visosti? Pokupi i doresi do nju. Ajde, čaša. Okej, napokon. Odmaranje. Nastavit će se.